znam šta je sa mnom u zadnje vrijeme. Pomozi mi Bože da rješim probleme. Ureko me neko, stao sam na travku. Ko se jedno davi, hvata se za dlanku. Liječio sam dušu pićem iz kafane i kod onih koji isjeljuju rane. Odlazio kradom kod nekih gatara, pomogle mi nisu, ostado bez para. Jedna mi je od njih saljevala zdravu, al mi ne pogodi dijagnozu pravu. A druga mi reče, vidje mi u oku, da sam ovan pravi, a u horoskopu naopako radim, ništa mi se ne da, ni žena me moja ko prija ne gleda. Počeo sam i ja zapise da pišem, od hođini više ne mogu da dišem. Otplaćujem kredita velike rate, trošio sam više nek što imam brate. Živio sam život krivo naovako, mislio sam u raja dođo opako. Životnu sam školu ja platio skupo i na kraju propo, puko i prolupo.